Rusija i Bjelorusija neće sedeti skrštenih ruku na akcije Zapada koji koriste elemente hibridnog rata protiv suvereniteta obeju država, izjavio je direktor Ruske spoljno-obaveštajne službe Sergej Njeriškin. U pitanju su naravno svi elementi hibridnog rata, agresivne akcije. Termin neprijateljski koraci je suviše mek, ocenio je on. Prema njegovim rečima, građani Ruske federacije doživljavaju te akcije krajnje negativno. Među našim stanovništvom raste neprihvatljivost takve politike zapadnih zemalja. Mislim da se slične pojave javljaju i u beloruskom društvu, rekao je on. Šefovi obaveštajnih službi razgovarali su o rezultatima i perspektivama saradnje u sferi osiguranja nacionalnih interesa Rusije i Belorusije u uslovima agresivne politike Sjedinjenih Američkih Država i zapadnih zemalja protiv Rusije i Belorusije, navodi se u saopštenju pres službe. Kako se dodaje, Njeriškin i Tertelj su tokom sastanka istakli da je važna konsolidacija napora usmerenih na jačanje potencijala Moskve i Minska u suprotstavljanju globalnim izazovima i novim prednjama po bezbednost Saveza države Rusije i Belorusije. Ističe se da Zapad vodi destruktivnu aktivnost usmerenu na destabilizaciju političke i socijalno-ekonomske situacije na prostoru Savezne države.